Privatni partner je grupa ponuđača, to su firme Emporio, Timir, Salta iz Beograda. Obaveza privatnih partnera jeste da ulože svoj kapital u opremu, da izvrše instaliranje te opreme i da 12 godina od dana prijeme ta opreme upravljaju sistemom u smislu održavanja sistema i garantovanja ušteda. Uštede koje se garantuju nama jesu otprilike 75% u odnosu na postojeću potrošnju. Iz tih ušteda grad će plaćati nadoknadu, znači privatnom partneru, onaj osnovni njihov interes, zašto što ulaze u celu priču, i čak neki deo će ostajati, znači, kao višak u, ne višak u budžetu, znači ta ušteda koju ćemo im imati od prvog dana. I ono što je vrlo bitno, taj sistem koji sada privatni partner je dužan da gradi, to su LED svetiljke koje u sebi imaju instalirane softvere koji upravljaju radom, znači, svake svetiljke, a to znači da će u toku trajanja rada, u toku jedne noći, intenzitet svetiljki se menjati, pa ćemo imati u onom periodu kada je minimalna saobraćaj, negde posle ponoći, posle 1-2, sam intenzitet svetiljki biti mnogo niži, samim tim i tu ćemo imati uštedu, a kvalitet osvetljenja će biti mnogo veći nego što imamo u ovom trenutku. Lepa ideja, interesantno. Da li će biti to samo na području grada ili će biti obuhvaćena i neka sela? Ubrao sam kad, znači, period trajanja je 12 godina, obuhvat cela teritorija grada. Znači, gradsko naselje, sva seoska naselja i određena vikend naselja. Znači, svuda gde postoji javna rasveta, koja je u ingerenciji grada, to je otprilike nekih 97-98% javne rasvete, bit će zamenjena javna rasveta i njom će upravljati privatni partner. To je, znači, u ovom trenutku. Ono što grad planira, novu rasvetu, znači koja sad gde ne postoji, gde se formiraju nove ulice, nove saobraćajnice, ta rasveta, znači, postoji mogućnost da mi budemo investitori i da upravljamo mimo privatnog partnera, a javni ugovor dozvoljava mogućnost, ako procenimo da postoje opravdani razlozi, možemo i tu rasvetu koju u budućnosti mi investiramo da poverimo kroz ugovor, znači, i privatnom partneru. I ono što sam malo pre rekao, znači da nije sva rasveta, da ne bi došlo do zabune, određeni deo rasvete koji građani vide nije u ingerenciji lokalne samouprave, to je pre svega rasveta vezana za autoput i rasveta vezana za magistralni put, naprimer petlja kod bolnice, petlja kod Poljske Ržane, tako da tu imamo neku rasvetu koja jeste rasveta koja je u gradskom jezgru, naprimer kod parka Kale, ali opet nije u našoj ingerenciji i ona neće biti predmet ovog javno-privatnog partnera. Dobro, nama ostaje samo da se strpimo možda još desetak dana, pa da... To je ono što situacija je takva, mi ne želimo sada nešto da naše građane, da im ne dajemo pravu informaciju, situacija je takva. Znači, naši planovi su bili da se sa ovim radovima krene marta, aprila, nažalost nije se krenulo, ne krše se odredbe ugovora, jesmo u situaciji da se smanjuje kvalitet rasvete zato što se ne vrši zamena tim intenzitetom kojim bi trebalo, ali opet s druge strane postoji taj finansijski, znači, moment da je vrlo neracionalno raditi sad u punom kapacitetu, stavljati neke svetiljke koje će za nedelju, dve ili za tri biti skinute i vraćene nama.